Tražimo ovih dana hlad za sebe, ali tražimo i za svoj automobil, ali ne volimo kada to mora i da se plati. Radnici parking servisa počeli su da obeležavaju parking mesta na Grbavici u delu od Limanske pijace prema Futoškoj ulici, koja bi od septembra trebalo da budu u režimu naplate. Koliko je mesta planirano i gde je još predviđeno proširenje parking zone, ali i šta je sa izgradnjom javnih garaža, danas u Razglednicama razgovaramo sa portparolom parking servisa Radovanom Jeknićem. Dobar dan i dobrodošli u Razglednici. Bolje vas našao. Koliko će mesta, parking mesta biti uređeno na Grbavici i koja će to biti zona? Pa evo da, bit će plava zona, živo plava zona, ako uzmemo ceo taj potez od recimo Limanske pijace, dakle Bulevar Cara Lazara, pa taj trougao Bulevar Oslobođenje i Futoška, tu je negde oko 2000 parking mesta. Međutim, to neće ići tako brzo, građani vide ovih dana da radnici parking servisa obeležavaju ta parkirališta, ima tu još dosta posla i negde u septembru će u zonu naplate ući samo taj deo oko Limanske pijace, dakle Bulevar Cara Lazara, Puškinova, Vojvođanska, dakle mali trougao oko Limanske pijace, dakle u stvari i počela cela priča jer su građani iz tog dela grada od Uprave za saobraćaj i puteve tražili da taj deo uđe u neki organizovani sistem parkiranja, jer mi je očigledan problem, znamo šta se dešava oko pijace, da veliki broj automobila, tako je, i nastaje taj problem. Tako da, mi smo obeležili jedan deo ulice Narodnog fronta, pa su građani pitali šta je, hoće li to ući u zonu naplate, evo, dobre prilike da ih razuverimo da još uvek neće, mi nemamo neke indicije od Uprave za saobraćaj da će to sada ući u zonu naplate, ovaj deo najpre i onda sigurno u nekom budućem periodu će sukcesivno ulaziti određeni delovi Grbavice, odnosno određeni delovi tog dela grada. Činjenica je da je taj deo nevjerovatno porastao u poslednjih 10 godina, činjenica je da je on možda urbanistički onako napadnut najviše i sve te više spratnice, u stvari izgradnje više spratnice, nije pratila izgradnja parking mesta. Onda se parking servis negdje, ja to moram kažem građanima, mi se bavimo posledicama, oni se često ljute na nas, ali mi ne možemo da organizujemo i obezbedimo parking prostor ispred zgrade koja ima 50 stanova, a pred toga je bila jedna kuća ili dve. Znači, veoma je teško to uraditi. Rekli ste 2000 parking mesta, 4500 automobila je registrovano u tom delu grada. Kako će onda biti organizovana mesta za stanovanje? Da, eto, vidite sami kakav je to podatak. Dakle, 4500 ima registrovanih vlasnika vozila. Mi ćemo organizovati, naravno, sa sve oni koji, kao i u drugim delovima grada, koji se nalaze u zoni naplate, stanari mogu da kupe tu stanarsku kartu po ceni od 186 dinara, na mesečnom nivou govorim, i naravno moraju da stanuju u zoni naplate i da imaju auto u vlasništvu. Ja verujem, kako naše iskustva pokazuju, da će se u tom delu grada pojaviti još jedan problem, jer mislim da je tu veliki broj podstanara. Tako da onda nastaje problem ugovora sa onim ko je vlasnik stana, da li želi da ga sklopi ili ne, ali gledajte, rešavat ćemo to naravno kada ljudi dođu kod nas. Mi smo to do sada radili veoma organizovano, sistemski, da ne bude čekano. Ono što smo imali prilike sada da vidimo dok smo gledali ove kadrove jeste da, nažalost, na parking mestima ima i dosta rupa. Koliko sredstava izdvajate i koliko često uopšte uložite u uređivanje parking prostora? Uložimo dosta, ali s obzirom na ove godine manje svugde para u gradu, u svim javnim komunalnim preduzećima, pa i u parking servisu, tako da mi pokušavamo da održavamo ovaj parking prostor. Dobro, nisu sve ovogodišnje rupe. Naravno, ali verujte, posle zime, kao i putevi, takvi su i parkinzi, posle velike količine soli imate potrebu za uređenje parkirališta, mi smo jedan deo uredili i sredili i onda negde tamo kad završite jedan deo priče, onda se vrtite u krug i tako to ide. Ja se nadam da će biti toga sve manje, naravno. U planu je naplata u delu Grbavice bliže Bulevara Oslobođenja, to bi trebalo da zaživi do kraja godine. Gde se još planira proširenje parking prostora? Pa ono što će Uprava sigurno dati rešenje nama da radimo je da se ceo Bulevar Oslobođenja uđe u zonu naplate, on sada nije i postoje dva dela bulevara koji nisu u zoni naplate, recimo tamo od ugla Pavla pa prema Željezničkoj stanici, tamo taj deo nije i ljudi isto tako traže da i taj deo bulevara uđe u zonu naplate jer imaju problem, jednostavno ljudi se tu parkiraju i što je najgore ostaju po ceo dan i onda vi imate jako mali broj izmena i stanari naravno da priđu svojim zgradama kamoli da se parkiraju. Tako da je to nešto što će biti uskoro, a sve ostalo zavisi od Uprave za saobraćaj. Broj novoregistrovanih vozila u gradu godišnje se povećava do 5000, velike su potrebe za parking mestima, pa je samim tim i veliko nezadovoljstvo građana. Pogledat ćemo koje zamerke imaju građani, pa nastavljamo razgovor. Malo je parking mesta u gradu.
nema dovoljno. Tako da ljudi nemaju gdje parkirati, nego moraju na zelenu površinu gdje da parkiraju, onda i pauk nosi sa zelene površine. Mislim da bi trebao da postoji sistem kojim bi oni javili vlasniku da su odneli auto, pošto sam ja lično imala iskustvo da izađem napolje da mi nema auto i da se potpuno izbezumila. Poslednje što mi je palo na pamet jeste da ga je odneo pauk, kao što je bilo. Mnogo kola, malog parking mesta. Nema tu šta se priča. Onog momenta kad mi istekne poruka, ako par minuta kasnije uplatim, da me vrlo često sačeka kazna. I ako posle toga plaćam, a ne znam da sam umeđu vremenu dobio kaznu. A onda, ako ste vi platili 8 sati, oni vam odere kaznu zbog 15 minuta, pa neka vrate onaj ostatak para. U principu nemam zamerke. Oni su oteli i sve površine u ovom gradu što su mogli dati mu. Znači, ono što ja mislim da je nečije dvorište bilo ili za neke firme, oni to sve pretvaraju i naplaćuju ljudima. Mislim da je malo parkinga, malo mesta za parkiranje u gradu. Ste imali nekih neprijatnih iskustva? Ne, ja konkretno nisam. Gost Razglednica, portparol parking servisa Radovan Jeknić. Gospodine Jeknić, ovo imali ste prilike da vidite šta građani kažu, mnogo kola, malo mesta, ali opet ne sviđa im se i što se dosta površina pretvara u parking prostor. Pa, to je nemino, vi ste dobro rekli, negde oko 5000 automobila je više nego što je bilo pre 5 godina. Znači da očekujemo u narednom periodu da 5-6 hiljada automobila opet bude više nego u ovom trenutku u kome mi sad razgovaramo o ovoj temi i zna se da je pravo sistemsko rešenje u stvari izgradnja garaža ili ne jedne garaže, nego više garaža sigurno, jer to mi je recept da na malom prostoru u stvari parkete veliki broj automobila. Činjenica je ovo, problem je što ljudi shvataju parking servis kao, kaže, oni su oteli. Nismo mi nekako oteli, mi samo organizujemo parkiranje na onom prostoru kojeg ima, nekih prostora novih ima u odnosu na onaj početak kada smo mi radili. Mi stvarno trudimo da olakšamo negde parkiranje na Osjeđanima. Naravno što parkiranje se plaća i plaća se svugde, u svakom ozbiljnom gradu, u svakom ozbiljnom sistemu. Gde odlaze to sredstvo koje vi ubirate, koliko godišnje? Da, velike me to pitaju, da, jer ja sad ne znam tačno koliko se godišnje ubere od parkiranja, ali mi smo preduzeće koje sredstva vraća u budžet ovog grada. Dakle, postoji komunalna taksa iz te cene koja se plaća, određen procenat se zove komunalna taksa i vraća se u budžet grada. Jedan deo je PDV, što opet ide negde u državu, je li tako, a onda negdje od svih tih sredstava zajedničkih, sve ovo što radimo po gradu se u stvari gradi iz budžeta grada. Znači, mi smo jedno od tri preduzeća koja pune budžet grada i nismo od oni koji to tako troše. Nisu to velika sredstva koja parking servis ima ili zaradi u toku godine, s obzirom da mi pre 5 godina kad smo krenuli nismo imali ništa. Znači, održavanje automobila, održavanje jednog pauk vozila, nabavka novih pauk vozila i svega onoga što treba uraditi, evo, obeležavanje parkirališta zahteva određenu mašineriju, određen broj ljudi, određenu količinu farbe, određen broj radnih sati koje neko uradi, tako da to nije baš tako kako ljudi misle, ali ja bih voleo da građani promene negde odnos prema ovom problemu, da nas ne doživljavaju i nas i naše kontrolore kao neko ko lovi po ulici ovog grada, nego ljude koji jednostavno rade onaj posao veoma pošteno, veoma korektno. Hajde da iskoristimo još ovo vreme da kažemo da, nažalost, bez obzira na potrebe koje postoje, samo jednu javnu garažu ćemo dobiti i to montažnu. Zbog čega tako? Montažnu, demontažnu, da. Pa evo, mi imamo jednu garažu kod Srpskog narodnog pozorišta koja je puno kapaciteta i pokazuje se u stvari koja je potreba za garažom. Ima još jedna koja će biti postavljena gde, zavisi opet od uprave za saobraćaj i puteve grada gde odredi lokaciju, i imamo vapim parking servis za jednom garažom, isto kao i građani, koja bi jednom velikom, ozbiljnom garažom koja je primila više automobila, 500-600 automobila. Ja kao kažem, paritet recimo da je onom bulevaru, oslobođenje, imate 900 i nešto parking mesta. Koji je to prostor? Veliki, a onda napravimo recimo jednu garažu koja primi 500-600 mesta. Na jednom malom prostoru. Vi ste sklonili jedan bulevar ceo na jedno mjesto i organizovali ga. Velika potreba za jednom garažom, ali veliki broj građana koji ne žele da bude baš u njihovom komšiluku. Da kažemo kratko za kraj, zašto ne obaveštavate građane kada im uzmete auto? Zašto mora ta šok terapija da ne zavise svakog? Pa gledajte, vi imate problema zato što, kako obeležiti, kako mu ostaviti neku cedulju ako mu odnesete automobil? Možda poruku.
način. Neki način. Da, e pa gledajte, vi možete šaljete poruke nekom, jedno da dođete u tom trenutku, to je ceo, ceo sistem bi trebalo da se novi napravi da u trenutku saznate po registarskim tablama koja je vlasnik toga automobila, 50% automobila ove države nije prevedeno. Mi to znamo jer ljudi kupuju i prevode automobile, uopšte ih ne prevode, a isto tako postoji zakonsko pravo, odnosno ne pravo, nego obaveza da u roku od 7 ili 15 dana slagaći vas vi prevedete automobil kad ste ga kupili. Znači, jednostavno parking servis kad bi se upustio u takvu obaveštavanje, jedino to rade, ništa drugo nego rade. Hvala vam na ovim informacijama i na gostovanju u razlici.